Idem kod mog gosta koji je u ovoj rubrici tema jutra, Nenad Stanisavljević iz Infrastrukture železnice Srbije, da pričamo malo o jednoj pruzi koja je nekada bila jedna od centralnih vesti širom sveta, ne Evrope. Planeta je brujala o toj pruzi, a danas, boga mi, ako ne krene nešto da se radi, brujaće opet samo kao o nečemu što je stvarno neverovatno u 21. veku. E, i kada, dobro jutro i dobrodošli, evo samo da se, pošto, jeste dobro? Evo, se pozdravljam. Da vas pozdravim, da. Da, evo, pa ja sam vakcinisana i negde mislim da je pristojno da se sada tačno, i pozdravljamo. Tako. Ali da se pridržavamo, evo, ovih epidemioloških mera. I kada sam rekla da je to stvarno bilo saobraćajno i graditeljsko čudo, krajem maja, ajde da vam ispričam priču celu, pa onda da krenemo u razgovor. 1976. godina, protutnjao je, kako mnogi pišu, plavi voz šinama koje su prestonicu spojile sa južnim Jadranom. Stizalo se od Beograda do Bara za manje od 8 sati, a danas, verovali ili ne, po redu vožnje putuje se 3 sata duže. I država je konačno rešila da obnovi ovu i tekako važnu železničku magistralu. Barsku prugu ovih dana ispituju i snimaju stručnjaci Infrastrukture železnice Srbije i Ruske državne železnice, kako bi se, ovo je ova muva koja nas stvarno maltretira, znači već pola sata sad će i na vas da pređe. Dakle, treba da se uradi glavni projekat obnove na delu od Valjeva do Vrbnice, odnosno granice sa Crnom Gorom. Koliko je potrebno vremena za izradu tog projekta i kada počinje rekonstrukcija? Kojom brzinom će u buduće saobraćati vozovi kada dobijemo tu novu rekonstruisanu železnicu? To je u stvari pitanje. Već sam vas predstavila, još jednom da kažem, Nenade, dobro jutro. Dobro jutro, još jednom. Bolje vas našao. Dakle, svako ko se vozio jednom ovom železnicom zna o kakvoj je konfiguraciji terena reč. To je jedna teška, da kažemo, konfiguracija terena. Da li je ovo stvarno svetsko čudo? I dan danas. Jeste, jeste. I tada kada je građena, znači, 76. godine, evo već 20, odnosno 45 godina od kako je izgrađena, i danas ona zaista predstavlja i saobraćajno i graditeljsko čudo. Primera radi 256 tunela, 234 mosta, četvrtina pruge u mostovima, znači oko 15 kilometara mostova. Visinska razlika od nekih kilometara, 1000 metara između najniže i najviše tačke. Tuneli koji su po 6 kilometara dugi i više. U Crnoj Gori Sozi na našoj teritoriji Zlatibor, preko oko 6200 metara dužina. Sve su to, i naravno celokupan prirodni ambijent kroz koji ta barska pruga prolazi, sve je to u stvari doprinelo da ona, ne samo kada je o našoj zemlji reč, nego i kada je reč o međunarodnim nekim standardima, zaista bude svetsko čudo i u graditeljskom i u saobraćajnom smislu. Ali kad gledamo evo sada neke fotografije, ću samo moliti moje kolege da vam puste ovde na našem velikom ledu, da možemo zajedno vi i ja da komentarišemo. Ono što vi vidite ovde je stvarno, da vam kažem, to stvarno izgleda loše. 45 godina od kako je pruga izgrađena, ne da nisu rađena remonti i obnove pruge, već ni ovakva ispitivanja nisu rađena. Ali moguće to. Znači, rađeno je samo... Ali kako, evo, vi ste, koliko ste vi u tom preduzeću? Na železnici 30 godina. Pa čekajte, je li moguće, ja verujem da vas to nervira. Dakle, i ono što smo izgradili pre toliko godina, ni danas ne možemo da održavamo. To je ona stara, ono što je Tito izgradio, vi ne možete ni da okrećete. I zato je danas i velika čast, ja to svuda i stalno ističem da je velika, evo, muva je stigla i s ove strane. Rekla sam vam da će doći i do vas. Znači, zaista i velika i čast i zadovoljstvo prisustvovati ovakvoj obnovi srpskih železnica. I kada je barska pruga u pitanju, i kada je brza pruga u pitanju, i kada je brza pruga ka jugu Srbije u pitanju, srpska železnica je praktično bila pred gašenjem. I to sad već može slobodno da se kaže. A ste ćutali i krili, jel? Pa nije se to krilo, ali jednostavno na nivou države nije se to dovoljno prihvatalo kao argument. A što, zato što je skupo renoviranje? Ili kako se to zove? Obnova železnice, remont. Znači, to je nešto što i dugo traje i neophodna su velika finansijska sredstva i uvek je verovatno bilo nešto preče, a sa druge strane možda i železničari nisu navikli toliko da sebe
guraju, kako bi se narodski rečeno, možda su i železničari malo staromodni. I to je tačno. Neko će reći naša železnica i pojam železnice za naše železničare je drastično različit u odnosu na neke Švajcarce, Francuze, ali evo, baš ta barska pruga koja je negde primjer putovanja železnicom i simbol putovanja železnicom u Srbiji. Šta pokazuju svi parametri onih deonica pruge koje su obnovljene? Resnik-Valjevo je prva deonica na barskoj pruzi koja je 2017. obnovljena, to je nekih 80 km pruge. Masovno su se ljudi vratili upravo na toj relaciji putovanju železnicom. Jer od Valjeva do Beograda vi vozom, novim vozom, po rekonstruisanoj pruzi stižete za sat i 15 minuta. To ja mislim da je više nego konkurentno bilo kom vidu prevoza, uključujući privatne automobile i drumski prevoz. Sigurno je da sa daljom... Pa onako, jer sad kad se napravi ona deonica kad siđete sa autoputa, ali to će biti to generalno. Znači, saobraćajnice su nešto što i povezuje i ubrzava i na taj način podiže kvalitet i nivo života. I u stvari je ostalo da se obnovi još 210 km do Vrbnice. Dakle, koliko je... Do granice sa Srbijom. Tako je, do granice. Ali koliko je... I u stvari šta je projekat? Ako se sada tim delom koji je obnovljen do Valjeva ide 100 km na sat, je li ideja da se obnovljena železnica isto pusti u rad sa maksimalnom brzinom od 100 km na sat ili nešto brže? Za sada je... predviđeno, planirano da vozovi i od Valjeva i do Vrbnice prosečnom brzinom zbog konfiguracije terena putuju, znači prosečnom brzinom od 100 km na sat. To je sasvim jasno, ako danas putuje 11 sati voz na relaciji Beograd-Bar, koliko će to skratiti vreme putovanja? Ako smo nekad putovali 8... Da se vraćamo na 8. Sigurno će to biti mnogo manje od 8. Pričamo o teritoriji Srbije. Zašto vas pitam? Zato što stvarno ne mislim da je... Mislim, nije uspeh vratiti se na 76-u, jel da? Naravno da nije. Naravno da nije. Od 76-te zaista ono narodski rečeno na toj pruzi ništa nije pipnuto. Osim... onih tekućih održavanja, koliko da se obezbedi bezbednost saobraćaja, ali evo poređenja. Upravo zato da bi se očuvala bezbednost saobraćaja, vozovi danas na toj deonici, znači govorimo od Valjeva do Vrbnice, tih 210 km, saobraćaju 40 km na sat. Znači, treba im 5 sati i 5,5 sati da pređu tu deonicu. Samo mi recite. Sa 100 km to će biti 2,5 sata. Sad, evo za kraj. Dakle, šta je plan? Kako po fazama, šta se radi? Radi se trenutno ispitivanje stanja, znači definisanje stanja cele barske pruge, uključujući mostove, tunele, stanje koloseka. Trenutno su stručne službe i ekipe RŽD International, ruska kompanija koja radi modernizaciju srpske železnice jednim delom. I naši stručnjaci obilaze prugu i ispituju svaki most pojedinačno, svaki tunel pojedinačno, bukvalno svaki metar pruge da se vidi u kakvom stanju. I ulaze u projekat. Ulaze u izradu projekta. Znači, samo u ovom trenutku od Zlatibora do Prijepolja oni se bave analizom 103 mosta i 104 tunela. To je veliki posao, pogotovo što nema osnovnih parametara polaznih, jer nikada tako nešto nije rađeno. Ideja je da se do kraja ove godine završe sva ta ispitivanja i da se onda uđe u projektovanje. Optimistična varijanta je da negde krajem sledeće godine uz maksimalno angažovanje na projektovanju mogu da počnu radovi na barskoj pruzi. E, radujemo se. U odnosu na 45 godina koliko ništa nije rađeno, ovo je više nego brzo. E, radujemo se. Tome, mnogo vam hvala na gostovanju i vidjet ćemo se sad u narednom periodu. Naravno, sa velikim zadovoljstvom. Hvala vam. Hvala mnogo na gostovanju u Ranku.